Budimo pošteniji prema sebi. Život je naš samo onda ako ga živimo po svome. Voli sebe da ne budeš ostavljen od sebe. Oslobodimo se materije, toliko je teško da ne možemo napred. Iz ekipe tužnih pređimo u ekipu srećnih. Ne budi tužan, već se oslobodi tuge. Smeh oplemenjuje dušu. Uz pomoć smeha ona se budi i živi bez okova tuge. Predajmo sebe samo onome kome pripadamo. Naš život smo već živeli. Šta nam je jedino ostalo od života? Da počnemo nov život.